Dobrodošli, dragi moji, na kanal Aurorine kuhinje. Kao što sam vam obećala u prošlom videu, kad smo pravili ovaj domaći putar, napravit ćemo jedne savršene, predivne kiflice. Ovog puta biće prazne, ali ćemo da iskoristimo ovaj putar i da vam pokažem ovu predivnu lepotu. Ostanite sa mnom i pogledajte. Ovdje imam 450 ml mlakog mleka. Sipat ćemo u vanglicu i dodat ćemo kvasac, 10 grama suvog kvasca ili pola kockice 20 grama sveže kvasca. Dodajem 1 kašiku šećera, to ću da promešam i stavit ću kašiku 2 brašna i čekat ću da nadođe kvasac. Nadošli kvasac dodajem 2 umućena jaja, postepeno dodajem brašno i 1,5 kašičicu soli. Dodat ću brašno i zamesit ću jedno lepo testo. Jednostavne kifle koje se jako brzo prave, nema puno čekanja, to je najbitnije. Evo, testo je umešano. Dovoljno je samo 10 minuta ovako da odmori testo i odmah ćemo da razvlačimo. Putar koji sam radila odseći ću ovako otprilike nekih 150 do 200 grama, jednu kocku. Evo kako je lep i kako se lepo seče. I to će da nam bude potrebno za premazivanje. Evo, posle 10 minuta stavit ćemo testo na, evo kako je lepo, prelepo testo. Sad ćemo testo da podelimo na 8 jednakih delova. Svaku lopticu ovako blago samo premesim. Ništa ne premešujemo na brašnu, već samo ovako blago, vrlo malo. Evo svih 8 loptica. Pokriću krpom samo 2-3 minuta, samo malo da omekšaju, da bismo lakše razvukli. Pripremila sam putar, malo sam otopila mikrotalasnu, ali samo blago, da bude ovako kremast. I sad možemo da razvijamo loptice. Evo kako su lepo narasle, samo 5 minuta. No vrlo malo brašna ćemo da razvučemo. Svaku lopticu razvučemo u onako kao jedan veći tanjer. Evo ovako. Sklonim sa strane i tako uradimo sa svim ostalim lopticama. Svaku koru premazujem blago sa vrlo malo putara. I gledajte kad koristite putar da vam bude ovako kremast, da nije skroz otopljen. Preko prve kore stavljam drugu. Evo kako su one tanke i opet premazujem. Mažem poslednju 7. koru i stavljam 8. preko. Blago pritisnemo i razvučemo u jednu veliku koru. Evo, to je ta čuvena velika kora. I sad sečemo na sitne, na male trougliće. Delimo na 8 kiflica i svaku kiflicu počnemo da motamo i zatežemo ka sebi. Ja pravim ovog puta baš male za tanjer, da nisu mnogo velike, nego ovako. One će svakako da narastu, ali će biti isto male. I stavljamo ih u tepsiju. Samo kad ih motate, obavezno povlačite ka sebi ovo što motate. Evo, kiflice su spremne, ostavimo ih ovako do 5-6 minuta da samo malo narastu, a onda ćemo da ih premažemo sa umućenim žumancetom. I peču se na 180 stepeni nekih 20 minuta. Evo, kifle su gotove, putar kifle, predivno mirišu, jako su se lepo ispekle, male, sitne, stvarno su preukusne, to se osjeća po mirisu. Evo, dragi moji, kao što vidite, kiflice su nam gotove, savršene, stvarno su lepog oblika i predivnog mirisa. I sad ćemo da vidimo kako one izgledaju.
Jako su simpatične zato što su male i treba tako da ostanu. Evo kako su simpatične, krckave. Kao što vidite, putar je pravi, znači isto kao kad kupimo, tako se i listaju i sada. Evo kako su lepe. Mirišljave, tanka korica, znači to je ono baš što treba da se dobije na kraju. Prave putar kifle, znači nikakva razlika. Putar koji kupimo ili koji napravimo, ovo je stvarno predivno. Unutra su mekane kao sunđer, ova korica je hrskava, stvarno savršena. Probajte da napravite ovako male, sitne krosane, puno su slađe, ukusnije i deca ih više vole ovako. Nadam se da probate ovaj recept, pišite mi u komentarima i vidimo se ponovo sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.